Zdravo! Da li ste nekad jeli riblju čorbu, a da vas jako nerviraju kosti od ribe? Ja jesam. Zato ja u zadnje vreme uvek napravim riblju čorbu, koja je savršenog ukusa, ali bez ribe. Pa da vidimo kako. Za ovaj recept mi je potrebno. Kupio sam u ribarnici 200 g ikre i 200 g mlečca od ribe. Zatim jedan začin za riblju čorbu, dve šangarepe isečene na štapiće, dva lovorovog lista i jedan lupčić mali. Idemo na pripremu. U šerpu sam stavio 1,3 dl vode i 2 dl vode sam nasuo u začin koji ću razmutiti sa vodom i lagano dodati u vodu. Do vrenja. I mešati da ne ostane grudvica. Čorba je prokuvala i sad ću dodati šangrepu. Lupčić. I dva lovorova lista. Zatim ću čorbu poklopiti. Nakon 30 minuta dodaću ikru i mlečac. I kuvat će se još 10 minuta na tihoj vatri i to je to. Ako vam se svideo recept, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar. Pozdrav!